O čemu ti pevaš tvoje pesme? Evo sam, ja u kolima neke tvoje pesme slušam i kaže ovako... A vero, vamo se slaži ti moji tekstovi, samo je komplikovan način na kojih ja izvodim, na primjer u Ruži Živković da otpeva to, to je ozbiljna pričica, kapiraš? Ozbiljno ti kažem. Samo loži me, ne mislim na dobro. Samo reci da jako volim te. Razumeš? To je pravo, to je ljubav. Onda ono, samo ložim. Razumeš ti to da? Ali ima ona tvoja pesma. Da ga uhvati si za dva stiha, šta ćemo za dva. Čekaj, čekaj. Čekaj, ne volim da... A nema tu, mislim, da izbacimo ono kao gde je Belo, da, da, da. E, zašto se Belo spominju svaka pesma? Vidi, u svakoj pesmi možeš da nađeš nešto... Kupim saunu da nam bude vrelo, da stavim PVC, neka vidi selo, da zaradio sam pošteno od Belog. Pa to ti je ono tipa Mladenovac, Kragujevac, Leskovac. Razumeš? A što mladi vole pesme o Belom? Pa kao čistota, nevinost, razumeš? Nevinost! Dečja nevinost! Jo, Radmila... Da te ne branim, nikako te branim, ovo nema... Ne, dobro ne braniš, nekako se branim. Ovo je samo deo razgovora, nisi ti jedin. Toma Zorić i Zora Dobričani, nemoj više... Radmila ne sam branim. Čekaj, Džani, zakavinska bi Džani bacio nešto, tekst nešto... Pogledaj Miloša, možete. Da, nešto belo. Ali ovako je me pola sveta sudara ponosu. Danas je normalno da se ljudi... Ja nisam to mislio, ja nisam to mislio. Ja sam mislio stvarno na neke stvari kao... Neke... Keramika i tako to, znači... Keramika... Keramika Mladenovac. Osmi mart, jugor. Okej, znači, ovo što mi mislimo da u tekstu ima, to uopšte nije... Učno uređe, pa sve da...